Ekipa, zdrugar, dobrošteno i klip, kao što vidite, igrat ćemo SG na Second Life-u, znači posle 100.000 godina, jer mislio sam da neće niko uđi čak na SG, napisao sam dole u komentaru i svi ste ušli za mnom da snimimo klip, tako da puno hvala, veliki pozdrav sve ovde ove ljude koji su ušli za mnom, tako da ja bez vas ne bi ništa uspio ovde, naravno, ne bih ni pokrenuo se game da vi niste ušli, tako da, drugari moji, mislio sam etap snimt i da idem na 3k ila, znači vrlo vi ili ne, ali neću svaki put meetup, aj rekao malo SG, pošto zna se ko je tata ilice u SG-u, taj sam, šalim se, ba ja sam bot. Sad fora, bilo bi mi ovo da vinamo, što da ne poznao, znači ne pamti kad se igra SG, stvarno će biti furka da išta lupi, o kako kupim, mili bože, sam bot. Nekog su lik ovdje svi prozvijali da je haker, sad ja ne znam ko je to tačno, ali pokušat ćemo da ga ono odstranimo što prije. Nema veze, ajde ovaj zvuk, neće mi toliko smetati, ovaj lik da li će me pratiti ili ne, ne znam kakvi su ovo skinovi, brate, znači bukvalno su nevidljivi. I šta je sad ovo fora, ne znam. Kako on ima ovakav se? Ha? Šta? E, duša. Hvala ti puno za armor. Možda je to taj armor koji sam ja treba da pokupi na spawn, ali ipak nisam. Najveć drugare, znači želim samo haterama da poruđu da mi se napuše kurčenje, pošto očigledno to jedva čekaju. Tako da čim bude prva prilika, mislim vi ćete se meni sagijet logično. Tako da ono, uživajte mi. Jer znam da me ne možete podnijeti, ali eto, puno hvala što me pratite i gledate. Jer znam da vam je teško da ste ljubomor toliko. Jer ne možete mi ništa, naravno, pošto ja mislim da sam ja na Second Life-u drugi, mislim da sam čak drugi ili treći najstariji lik, tako da nije sad da se ja kučim što sam ja najstariji tamo vam lijevo desno, nego jednostavno vidi se stvarno koliko ste vi glupi, ove koji nemate veze sa životom, znači toliko je debilizma, to nije normalno, ali boli me briga, znači ne želim da se spušta njihov nivo, mislim ja ću njih navoram podjebavati jer očigledno njima toliko je teško da oni ne mogu mene podnesu i onda sve neke izjave imaju gdje su toliko jadni, ba joj bože. Džaba se trude, znači stvarno se džaba trude, mogu da me na tebe zašta uhvati. A zašto? Pa zato što se najjači drugar moj, pa nama ne može niko ništa, oni sam nešto pokušavaju sa strane, lijevo, desno, gore, dole, tamo, vamo, ali džaba brate, džaba. Ja ako budem nekad uspio na YouTube-u, ali ću im se smijati, znači ufacu ću im se smijati, jao, kako će to biti lijep osjećaj, znate pojma, znači, ono, još ću ih prozivati tako, budem ono, naš, već ću tu, prozivat ću ih, namjerno ću ih prozivati, pa što, pa može mi, zašto ja mogu raditi svim kanalom šta hoćeš, znači mogu raditi šta hoćeš, tako da, 9 igrača igra, 7 prati, mislim da to njima toliko interesantno šta igram. Ali eto, hvala vam puno, da li da skočim do live, skočit ću, joj, nisam ovdje dugo bio, da li je ovo, evo ga. Pa dobro, možda se čak isplati za ovaj gap, ali inače teksturu imate, imate dole u deskripciji, mislim ime teksture, tako da, eto, zapratite me na Instagramu, hoćete, znači možda se aktiviram na Instagramu, ali stvarno ne znam zašto sam neaktivan na Instagramu, ali pokušat ću stvarno da objavim neke slike tamo za jebance, znači da poručim haterima, šta ih čeka, budite u toku. E, moji drugari, kad bi, ja ne znam kad bi nako bio glup, ja stvarno ne znam, pa ne znam, bacio bi se s mosta, druže. Stvarno bi se bacio kad ti ono IQ, znači, nije, ma, kad kadaš u minusu, to je previše, znači, mislim da oni, ne znam, stvarno suvišna svaka riječ za te debile. Jer, šta god da kažem za njih, to je stvarno suvišno. Ajde vidimo, koga ćemo mi ovdje ubiti da se mi malo bazirao na game. Znam da vi sad ne možete mene slušati sa njim pričam haterima, ali zašto? Pa zato što ja njih podjebavam i zato što su oni na to loži i primaju se i nerviraju se, ali naravno, vi u tome uživate kako ja njih podjebavam. Tako da, valjda ćemo nekog lika ovdje naći, što da ne. Da možda nekoga ubijemo, mislim, ne može biti ovo SG epizoda bez jednog killa, alu. Nema tog. Mi nemamo, ali ma baš ništa. Bukvalno ništa, mislim da... Dobro, nisam sad toliko loše stekvan, ali... Evo ga. Jesse, mili, šta ima, kako se sad ćemo bježati? Naravno, da, ajde, fight, molim te. Jel tam li? Pa da, ajde, brate, molim te.
Ujebote, ovaj dobro skida. O, vidi ovoga, švabi. Ujebote, mutak daj da geplam. Oh my god, brate, kako dugo nisam igrao na ovome. Elo, dajmo srdima. Ubio sam ga, to je tu. Bježi tamo, Miki. Bježi, Miki, krme te u bolo. Nemoj da ja moram udarat. Aj, makse tam, makse. Dajmo srdlik imu. Slika, aj slika. Aj slika, ako hoćeš da se slikaš. Ovdje ću neke stvari pobacat. Ako bude Miki htio uzeti, nek uzme. Ako neće, ne mora. Opa, inače, danas sam radio bukvalno čitav dan. Znači, nisam sjeo, druže, na noge. Ovaj klip će izaći u nedelju, ali subota mi je bila užasna, mislim, jebi ga, radilo se. Ajde, je li on gađu? Ja ne znam koje me gađe, sam stavio alige, jesam, okej, skoro sam full iron. Pa Miki, krme tubol, ajde. Ajde, Miki, Miki, care moj, ajde, Miki. Miki, ja te volim, Miki, ajde, slika, please, pa, o bože, pomoć, pa ajde, slika. Pa šta si radio do sad? Aj slika, aj slika, aj slika, pa naravno da se slikat. Pa s vama, druže, pa s vama, pa ruku bi ti dao, znači ruku ću za vas dat. Zato što ste kraljevi. A za hitere, znači jedna velika kućina od 24 centa. Isto jedan lik što se javio kod jedne poznate glumci, Selo Grebao s Češlja, bila je serija i još neka voditeljka, druže, kaže ovdje, ovdje daki kućina od 24 centimetra. Kaže ova, kaže, ja ništa nisam čula. Kaže, ja ništa nisam čula. Zamal ne upada. Reko, mila, ti si sve čula, sam se praviš da nisi čula. O, vidi timera, to je tu. To je to, joj, jedva čekam da naletim na ovi timere. Daj, molim te da vas ubijem. Ok, lik iza mene, jako dobro stekovan. To će biti možda problemčić ako bude on mene napadao, napadao. Ajmo, 2-1. Opa! To je tu, ba. Joj, mili bože, ima liko gapol, ima liko gapol da se healam, čeče. Ne mogu se svojim liko fightat pošto sam ja very low. Very low, ok, imam dajmo sword. Kako ja vas volim, ja vas toliko volim da svaki dan mislim na vas. Znači, čim prvi klip izađe, ja sam čitam neki hiterski komentare. Ja to obožavam, vjerujte mi, ja to obožavam. A još kad ih ja krenem podjebavati, a koliko jadno on se prima i on se loži, njima je toliko kriv, on se ne mogu psihički podnijeti, znači on se ne mogu psihički podnijeti koliko su jadni. Mogu da mi uhvate za mudo, dođi vamo, sinko. Dođi vamo, dođi vamo. Ok, mogao sam mu dat koji hit, jebi ga, zajebao sam se. Ok, Miki je prostao, Mikija ćemo za kraj ubiti, prvo da se ja riješim ovoga full irona. Tako da, lik se zove Nat, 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 ok, Nate, dođi. O jebote, mutvak. Ok, mislim ono čak very low. Ma druž, on ti je izgubljen slučaj, pa sad ovu. Opa. What the fuck, bukvalno se strijela odbila od mene, ja mislim. O, evo ga. Ajde, daćemo stvari. Evo ti stvari, Miki. Miki, uzmi. Uzmi, Miki, ajde požuri, buh te. Ajde, uzmi. Eto ti tu, eto ti tu. Ajde, ajde sam požuri da te roknim. Ajde, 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 za epizodu, druže, za epizodu. Da pokažemo hiterma ko smo i šta smo. Piece of shit, motherfucker. Ajmo. Pa nemoj to, Miki. Jo. Kakav je fenes Mikija. Ali, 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 tu je combo wombo bio bajšer, mao, good fight, my friend, gf, gf, gf. Tako da, drugar, to bilo to za epizoda, stavno ste uživali, naravno, vi hejteri, naravno, da ste uživali. Hejteri, ostavite like i naravno, moji vjerni pratioci, ostavite i vi like. Da pokažemo hejterima koliko ćemo imati lajkova. Mislim da ćemo imati više lajkova nego on što će nam dati lajkova. Ali hejteri, hejteri, jao, konji jedni glupi.
Nemoj da vadim budalu. To da trebam zapisati sam slušao, ostalo najšće skaz. Mi se čujemo sljedeći put i ciao.